Ovo je Beograd. Grad koji danas, osim imena i kuća, nema ništa zajedničko sa glavnim gradom nekadašnje države Jugoslavije. Iako se krova moje zgrade, on izgleda isto kao pre 10 ili 15 godina, stvari su se dole potpuno promenile. Ono zbog čega sam nekada volao ovaj grad je to što je u njemu moj život bio velika žurka. Bilo je dana kada sam žalio što Beograd nije Amsterdam, ali sam mnogo češće bio srećen što nije istočni Berlin. Danas kapiram da je ta sredina bila super mesto za život. A onda je počeo da pada mrak. Na samom početku, pre 7-8 godina, niko u stvari nije kapirao o čemu se radi. Brdo ljudi se primilo na frku, a ostali su uglavnom bili ravnodušni. Niko nije ni slutio da u grad stiže sam đavo. Kad su stvari postale jasnije, već je bilo kasno. Grad se podelio. S jedne strane su stali oni, a sa druge mi. Oni su, s crvenom ružom iza uveta, zauzeli sva bitna mesta i izmislili neprijatelje, a onda gurnuli sve ostale u pakao. Nas je u početku bilo dovoljno da im se suprotstavimo i nikad mi neće biti jasno zašto smo pukli. Nije mi bilo frka ni od tenkova ni od snajpera. Mogli smo da ih zgazimo, ali su se ljudi koji su nas vodili usrali. A možda i nisu stvarno hteli da se bilo šta promeni. Naša energija se istrošila u tom premišljenju i Beograd se pretvorio u konclogor. Od tada oni vladaju, a mi preživljavamo. Neki od nas su zapalili napolje, a ostali su se ućutali. Najgore su prošli oni koji se bave artom i rock'n'rollom. Ko nije hteo da uđe u mašinu, kurnuti u stranu. Odatle ih takozvane kulturne institucije izvuku samo kada im treba alibi, a onda ih ponovo vrate pod zemlju. Iako ovi umetnici i muzičari rade super stvari, za većinu njih se ne zna dovoljno. Kada bi neko ko ih ne poznaje lično htio sa njima da se sretne, ne bi u tome uspeo, jer ovi ljudi žive i šljakaju potpuno haotično. Ne postoji ni institucija, ni mediji, ni prostor koji ih objedinjuje, jedino je mali broj njihovih prijatelja sposoban da se svima stupi u kontakt. Sebe ubrajam u te prijatelje i svaki put kada mi dosadi ovaj krov, ja im krenem u posetu. Kad sam se u ovom gradu osjećao dobro, volao sam da njime šetam i da usput posmatram ljude. Sada hodam samo da bih stigao do određenog mesta, a i to mi predstavlja problem. Ono što sve vreme osjećam je da većina ljudi emituje negativno. Neki od njih mi gledaju sa toliko simpatija da je to dirljivo. Možda sam im se zamerio jer ne nosi sivo ili klizavu treneru. Iako me povremeno plaše, ljudi koje srećem u stvari u meni izazivaju sažaljenje. Kapiram da su u bedaku
jer je za većinu njih život u Beogradu mučenje. One koji su ovde odrasli, verovatno kao i mene sramota što su pristali da žive kao bednici. Face koje mi liče na igrače kola sa Ušća takođe deluju neraspoloženo. Više im niko ništa ne obećava i ne vodi ih na mitinge podrške, a plate su im tolike da moraju da biraju između hleba i sapuna. Njihova deca su u boljem fazonu, jer im je jasno da što pre treba da se baca na pištolje i tako postanu ugledni. Primećujem da se čak ni naši novi sugrađani, poreklom sa brda i planina, ne osjećaju dobro. Iako se od čverca i reketa lepo živi, izgleda im ne uspeva da postanu građani. Sva muka i loše raspoloženje ovih ljudi lepi mi se za vrat i čini da gubim snagu. Da bih je obnovio, odlazim do nekog od mesta na kojima sviraju moji prijatelji. Njihov zvuk ima moć da me vrati u život i prenese u tajne prostore u kojima deluju neki od najzanimljivijih beogradskih umetnika. Biti samo svoj, isti.
Jedan, dva, tri. Mi smo stigli gdje smo stigli. Dole ispod grada velike šanse. A sve su šanse da ćeš izgubiti baš sve šanse. U gradu velike šanse. Napolju ljudi su mirni kao bubice. Ljudi su ubice. Na pet vreme, na šest zver, na sedam božja ovca. Boja krvi jeste boja novca, majko milosti. I sijaj malo milosti na mene. I kako se radi, ispod zemlje se radi. Ispod zemlje ne bi trebalo ništa da ti fali. Za sve što ti fali, možeš samo sebe da optužiš. Ispod zemlje sve isto, svima isto, čisto isto. Sad, ako se učini da nije svima isto, može biti da je od gladi, halucinacija. Život neživa pojava, život bezlična pojava. Život ništa lično, ljubav ništa lično, smrt je ništa lično. I to je sve što se moglo i smelo. Sve mogući, sve nemogući, sve prisutni i sve videći. Prezreni zauvek. Amen. Beograd je u ovom trenutku grad u kojem se odvija jedna izuzetno lepa i zanimljiva društvena igra. Ona se zove Super nam je, sve je cool i izborili smo se za mir. Izumitelji su Socijalistička partija i Skupština grada, a pomože im ugledni privrednici, kulturni radnici i sve patriotske snage. Igra se sastoji u ljubkom pokušaju da se stanovništvo objasni kako je sve što se dešavalo u proteklih par godina bio samo ružan san, sa kojim vlast nema nikakve veze. Ni danas nam se ne događa ništa loše, a male neprijatnosti sa kojima se ponekad susretnemo, posljedice su zavisti i mržnje naših neprijatelja. Činjenica da je u našoj blizini u protekle 4 godine izginulo 250.000 ljudi jeste neprijatna, ali ko ih jebe, sami su to tražili. Svakom iole dobronamernom, jasno je da mi nismo izazvali rat, i da smo uvek bili za mir. Ja lično zaista uživam u igri. Prosto ne znam da li više verujem u to da je naš predsjednik mirotvorac ili u dobre namere njegove žene. U svakom slučaju, nadam se da će zbog učinjenih dobrih dela oboje dobiti nagrade kakve zaslužuju. Dobro se osjećam i zato što su političari na vlasti pošteni, što su kriminalci u zatvorima, što je Murija hrabra, i što caruje pravda. Super je što su nam skinuli sankcije, a mi se ni za milimetar nismo sagli. Dobro je i to što se penzioneri ne bese, što su škole i bolnice u izvanrednom stanju i što se niko nije obogatio na našoj muci. Na kraju krajeva, nigde se ne živi tako bezbredno, opušteno i sa puno vere u budućnost kao ovde. Igra je zaista čarobna i plemenita, ja sam ponosan na njene izumitelje. Jedino mi je od nje malo muka. Dok se tim osjećajem, idem ulicom, pomno posmatram ljude oko sebe. Nadam se da ću da sretnem nekog od krvnika koji proslavlja pobjedu mira, jer bih mu se rado ispovraćao u lice. Pogrešne, blato kvanta se za cipele,
kada prolazim pored zgrade televizije, uvijek me obuzme osjećaj koji sam kao klinac imao ispred staklenog kaveza sa zmijama. Prizor je bio toliko odvratan da me je prosto vukao da ga gledam. Na istu foru uvijek moram da provedem neko vreme ispred ove zgrade. Moje omiljeno mesto u njoj su kancelarije informativne redakcije. Stvorenja koja su tu zaposlena, kapiram kao ekipu Degenerika, koja radi najprljaviju šljaku svih vremena. Zbog toga sam ih godinama mrzeo i želao sve najgore. U posljednje vreme primećujem da postajem i vrlo radoznao. Zanima me zašto su na stvorenja sve ove godine trovala. Zašto su lažima terala ljude u pokoju? Da li su ložila narod zato što veruju u ono što pričaju? Sumnju, jer i samo znaju da njihova istina traje onoliko koliko treba gazdi. Kad pomislim da su možda verovala da rade nešto dobro za svoj narod, setim se da su ih 92. Murije i snajperi čuvali od 200 soma Beograđana. Ostaje da su stvorenja sve to radila i da i dalje rade samo zbog kinte. Urednici za kuće i kola, a oni ispred kamera za platicu i to da ih vide u rodnom selu. Za svaki uništeni grad gajba u centru, za svako mrtvo dete u Slavoniji i Bosni, 3 boda više na platnom spisku i markica za prevoz. A što je najgore, stvorenja bi sutra za istu kintu, na isti način, lagali u korist bilo koje druge mafijaške ekipe. Kad razmišljam o svemu tome, najviše me zanima da li stvorenja veruju da će proći nekažnjeno za sve užasne stvari koje su izazvala. Da li zaista misle da ni zbog toga neće biti suđeno, i to ne od ljudi. A kada jednom dođe taj dan, volao bih da vidim da li će zadržati mir u glasu kojim su otrali 1000 ljudi u grob. Sumnju, jer sam uveren da će svako od njih, pre ili kasnije, svoje vesti čitati na mestu u kome vlada velika, nepodnošljiva većina. Bum, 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 P92. Hej, buđenje! Uzmi vazduh jako duboko. 1, 2, 3. Spremi se za gosta. Gostove nedelje, kao i svake nedelje, gospodin Čalke, čovjek koji ima tajnu mapu ovoga grada u svome srcu. 1, 2, 3. Cijeli život čekam priliku da pevam u Beogradu rock'n'roll.
ljudima bi tio svojom pesmom reći da boravite svaku bol. Volio sam uvek devojke što nose dugu kosu kao ja, što luduju za muzikom i sanjaju o zvezdi koja samo njima sja. Pitanje za ovu nedelju. Čapke, kako si prvi put sišao u underground? Imao sam 14 godina. Parkić na Studentskom trgu, rimske katakombe, tri velike prostorije, dva ulaza. Bilo je fantastično mesto, nam izgledalo fenomenalno, kao mesto stvoreno za rock'n'roll, ali je zatrpano. Znači, sad je sve zatrpano? Zatrpano i samaskirano, sad ali znači, ja znam gde se ulazi. Sad je znači nestalo i Singidunum je nestalo, znači nestala je ekipa za klubovskih utakmica. Nestala je ekipa sa trgova beogradskih. Da bismo vratili Beograd ponovo u centar sveta, moramo svake nedelje ponavljamo lekcije. Lekcija za ovu nedelju je ono što smo se dogovorili. Editiranje. Da, na brdu za razmišljanje, na Kalemegdanu. Polovika dvema rekama, meditiranje. 45 minuta nedeljno. Sava i Dunav preko puta vas, vi unutar sebe. Samo meditacija. Razmišljanje o Beogradu. Bitka za Beograd se nastavlja u nama. ...45 minuta samo, to je malo vremena. Dovoljno. Moralo je da prođe puno vremena da bih smogao snage da pišem svojim prijateljima koji su napustili Beograd. U početku, 91. i 2. činjenica da odlaze toliko me bolela da sam mislio da ću umreti od tuge. Ljudi su bežali od ludila, od rata i zbog toga što ovde više nisu imali od čega da žive. Odlazili su očajni i poniženi. Otišli su momci od 20 godina i muškarci od 35. Otišle su mlade ribe i žene. To su za mene bili najlepši ljudi na svetu i nikad se neću pomiriti sa činjenicom da više nisu ovde. Bilo je dana kada sam verovao da je njihova odluka okej, a bilo je i dana kada sam mislio da je napuštenje grada neka vrsta izdaje. Sada kapiram da je jednostavno tako moralo da bude. Kada je prošao prvi talas tuge, počela su stižu pisma. U njima se najčešće piše o tome ko kako preživljava i šta se kome desilo. Priče se obično odvijaju iza gomile sudova u Londonu ili u perionicama kola u LA-u. Oni srećniji dobili su australijske i kanadske vize. Postoje i oni o kojima ne znam ništa, osim da poluludi od gladi tumaraju po gradovima zapadne Evrope. Ono što u pismima nikada ne spominjemo su emocije i politika, jer su nam obe teme toliko bolne da ih jednostavno ne načinjemo. Retko razgovaramo i o njihovom povratku, iako je to ono o čemu svi neprestano razmišljamo. Kako vreme prolazi, vidim da moji prijatelji, uprkos nostalgiji, sve manje veruju da će se ikada vratiti. Znaju da ih ovde čekaju frka i truvalež. Znaju i to da vlast čini sve da se oni ne vrate, jer se plaši njihovih glasova. Ono što ih najviše odbije je to što naslućuju da grad koji su napustili više ne postoji, osim u njihovom sećanju. Svaka ulica kojom prođem ima bar po jednu zgradu i u njoj stan u kome je nekada živeo neko od mojih prijatelja. Ta mesta u meni izazivaju strašnu tugu, jer se plašim da mnogi od ovih ljudi više nikada neću videti. Kada god to pomislim, shvatim da je onaj deo mene koji se smejao, zezao i živeo lepo, umro i da pripadam generaciji koja više ne postoji. Za srce, za sebično srce.
on se borio hrabro. Borio za njene suze, on se borio hrabro. Za njeno srce. Aljaska. Ovdje je Aljaska. Aljaska. On se borio hrabro. Borio za njene suze. On se borio hrabro. Za njeno srce. On se borio hrabro. Borio za njene suze. On se borio hrabro. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. Ti nisi taj. Nisi taj. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. I nikada nije bilo. Nikada nije bilo. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. I nikada nije bilo. I nikada nije bilo. Ovo je Aljaska. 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 Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. I ti nisi taj. Ovo nije ljubav. I nikada nije bilo. Nikada nije bilo. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. I ti nisi taj. Nisi taj. Ovo nije ljubav. Ovo nije ljubav. I nikada nije bilo. I nikada nije bilo. Aljaska. Aljaska. Ovdje je Aljaska. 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 Ovdje je Aljaska. Aljaska.
Bulevar Revolucije nije nikada bio lepa ulica, ali se u poslednjih par godina pretvorio u svinjac. Na njemu oni koji više nemaju love ni za što dobro, kupuju đubre od onih koji su izgubili poslove, kuće i gradove. Pošto spadam u prvu grupu, često prolazim ovuda. Dok hodam pored tezgi, uvek mi porazi saznanje koliko smo nisko pali. Nije mi više žao što nemam love za Fahrenheit ili Kuros. Očajan sam što su me navikli na mađarski fa i što se još radujem kada mogu da ga kupim. Ne znam o čemu misle oni koji prodaju, ali mora da im je gotivno dok se mrznu i stoje u blatu. Iako znaju ko ih je zajebao, oni ćute i svakog prvog spremaju kintu za reket. Oni koji su sve ovo smislili, naravno ne kupuju ovde. Za njih postoje tržni centri u kojima je sve čisto kao suza. I lova od koje su napravljeni, i roba, i kupci. Dok posmatram stvari koje ne mogu da kupim, zato da bi oni to mogli, poželim da uradim nešto dramatično. Dvoumim se između cigle u izlog i nečeg jačeg, ali nažalost odustanem. I za to treba imati muda koja ja više nemam. Dobro, o čemu se ovde zapravo radi? Ja sam Beogradski radio Mladoženja i imam posebno zadovoljstvo ovde da zastupam tajnu organizaciju KPGS i tu ima svega, i muzike, i priča, i šala, i filozofije, i pesmica. Evo jedne pesmice. Svetionik ljubavi. Gusarske zastave sada. Sodomija sada. Kurac. Pička. Govno. Sisa. Restart forever. Pa dobro, šta ćemo sad? Sad ćemo isto to, samo malo drugčije. I? Pa valjda je dovoljno. Sve je jasno. Dok su prethodnih godina ubijali Beograd,
Crveni su se baš trudili. Nije im bilo dovoljno što su nas opljačkali i maltretirali, već su morali da unište i mesta na kojima smo se okupljali. Najgore prošao se kad ga danas vidim ofarbanu kao štajgu, dođe mi da plačem. Ovo mesto je moralo da strada, jer su Crveni znali da je tu odraslo bar 10 generacija gradske ekipe. Znali su i to da rock'n'roll i izložbe mogu da nauče klince da im sutra kažu ne. Zato su odlučili da nešto urade. Umjesto urbanih faca, na glavno mesto su doveli čobane, a oni su razjurili sve okej saradnike. Tako je SKC za par mjeseci postao seoski dom kulture. Sada po njemu, umjesto Kejva, Breakersa i Šerbiđije, piče frulaši, amateri iz Užica i sumanuti pisci dnevnika. Naravno, klinci više ne ulaze, osim na pišenje. Budući da ipak treba od nečeg živjeti, u prizemlju se prodaju gaći i dezodoransi, što je stvarno gotivno za zgradu koja je 20 godina bila art centar Balkana. Pošto me ovde više ništa ne podsjeća na stari SKC, ponavit se zapalim u baštu. Tripujem da ću tu možda naići na nešto ili nekoga koji ima veze sa mojim životom od pre 10 godina. Naravno popijem bedak, jer je bašta prazna kao i ceo ovaj usreni grad. Umjesto da odem i probam da sve zaboravim, ja uvek krenem da se vrtim. Ma kako čudno zvučalo, verujem da ću tako prizvati veliku kišu da padne i spere šljamku i uništi ovo mesto i ovaj grad. Dobar dan, ja sam jedan od najpoznatijih beogradskih uličara svih vremena. Jedan od posljednjih koji voli da se slika, jedan od retkih koji svoju sopstvenu promociju nije napravio nasiljem.
Ono što je mene izdvojilo iz gomile meni sličnih uličara, nije bio moj razredni desni kroše, niti to što nikad nisam pušio, kao to me održalo. Već moja sposobnost i urođena izdržljivost da preživim sve na ulici. Pošto na ulici jedno od uličnih pravila je to da su svi gubici otpisani. To je najvažnije. Unapred. Dobre prijatelje sam imao, dobre prijatelje sam izgubio niz ulicu. Pošto je ulica kao krmača, ima običaj da pojede svoju decu. Posle određenog vremena provedenog na ulici, ona vam postane kao zanimanje. Vi morate tu da odsedite određeno vreme, da zaradite pare, taj novac i da potrošite na tom mestu. Svaki uličar u stvari ima želju da se jednog dana skloni sa ulice, pošto na ulici ostaju najneuspešniji, čast izuzecima kao što sam ja. Na ulici se takođe izgrade mehanizmi nesvesnog ponavljanja i automatskog negiranja. Recimo, ako vas policajac ili bilo koji autoritet pitaju za nešto, vi kažete ne znam. On vas opet pita, vi opet kažete ne znam. I tako stalno, to je tako nesvesno, potpuno nesvesno i potpuno automatski vi to ponavljate dok vam on na kraju kaže dobro, dokle ćeš ti meni da ne znaš, mnogo ti meni ne znaš. Ako si mlad, ulica želi tvoju mladost. Ako si lep, ona želi tvoju lepotu. Ako si pametan, ona želi tvoju pamet. Jedna od stvari kojima sam se ja bavio na ulici su grafiti. Bio sam svedok pisanja gomile grafita, pošto ja od samog tog početka, ne znam ja kako, nisam učestvovao u pisanju, vrlo malo grafita sam napisao svojom sopstvenom rukom, dok sam ja uglavnom davao ideju. Tako je to počelo, još kao mlad, ne znam ja iz kog razloga. Na ulicu neki ljudi izađu da koriste, neki izađu da budu korišteni. Neki dođu da tu nađu ljubav, neki dođu da nađu drugarstvo. Što je vrlo glupo, pošto na ulici caraju laži i prevara. Ja lično sam izašao da bi sebi i drugima dokazao da sam ja kao beogradski asfalt. Jer moja veličina nije bila u tome što nikad nisam pao, već zato što uvek kad padnem ja ustanem. Poznao sam mnoge ulične zvezde, mnogi su došli i zablistali tu za koji trenutak. Ali ulica je kao žena, vrlo je varljiva. Na ulici je sve uglavnom prolazno, osim naravno mene. Jedna od stvari na koje otkidam su koncerti. Video sam ih na stotine, ali nijedan ne može da se poredi sa onim što se danas dešava u hali sportova. Kada sam pre par godina provalio da ovo postoji, nisam mogao da verujem. Više od svega, zapanjila me ekipa koja dolazi. Kada čovjek sretne ovakve ljude na ulici, veruje da su se oni slučajno zatekli u njegovom gradu. Onda dođe ovde i vidi da ih se skupilo 10 coma i da svi žive u Beogradu. Njihov festival se vrlo urbano zove po selu godine i tu se čitave porodice klanjaju turbo mutant herojima. Stvar traje više od 10 sati i bez obzira na skupe karte, unutra je sve puno. Kada se nađem među ovim ljudima, osjećam se vrlo čudno, jer jednostavno ne kapiram da su stvarni. Onda ih opet pogledam i shvatim da su oni ti koji veruju večernjim novostima. Ukapiram i to da je dovoljno da im televizija pokaže neprijatelja, pa da umjesto na koncert krenu u linč ili rat.
Jedna od retkih gotivnih stvari u Beogradu je to što ljudi ovde stalno zuje i izlaze noću. Osim zbog zezanja, to se radi i zato što Beograd samo pod veštačkim svetlom izgleda podnošljivo. Iako znam na kojim mestima mogu da nađem svoju ekipu, koja treba da zaobiđem, ja povremeno namerno zalutam. To podrazumeva posetu nekom od prostora u kom se skupljaju šabani. Naravno, nikada ne ulazim unutra, već izdaleka posmatram likove koji tu dolaze. Neko vreme osjećam zadovoljstvo kao da sam u zoološkom vrtu, a onda mi se sve smuči, pa zapalim. Ljude slične sebi, osim na rock koncertima, najčešće srećem na rejvovima. Tu dolazi i matora gradska ekipa, i klinci, i koliko vidim svi se super zezaju. Ja lično imam problem sa ovom vrstom zabave, jer mi ceo trip izgleda kao žurka za robote. S druge strane, kapiram da sam možda sve shvatio pogrešno, ili da sam jednostavno mator. Najviše volim da provedem noć u nekom od klubova sa živom svirkom. Takvih mesta je sve više, svirka je dobra i tu obično zaglavim do jutra. God se posle ovakvog dana i noći vraćam kući, uvek idem Krunskom ulicom i uvek me na isto mesto savlada strašan umor. Sve mi se pomeša u glavi i osjećam se slomljeno. Iako se radujem susretu sa prijateljima, provaljam da me ove šetnje sve više iscrpljuju. Možda je to zbog toga što bi se 33 godine morao da počnem da živim drugačije. Da više kuliram. Jedini problem je što to ovde nije moguće. Umoran sam od ovog grada, od negativnih ljudi u njemu i od svega što sam preživeo. Umoran sam i od sopstvene mržnje prema šljamu koji nas je upropastio, iako znam da je ona poslednji tračak čiste svesti koji postoji u meni. Sebe sada kapiram samo kao fasadu koja izgleda očuvano. Unutra su i srce, i nervi, i krv starca. Sve se istrošilo. To uvek osjećam kada u zoru idem ovom ulicom. Osjećam i strašnu želju da se vrati prošlo vreme.
ovde se uvek setim i toga koliko sam volao Beograd i koliko bih želao da se u njemu sve promeni, pa da on opet bude moj grad. Onda ukapiram da tripujem bez veze i da nema nazad. Da sam 10 godina mlađi, možda bih imao snage da sve ovo lakše preživim. Da sam 10 godina stariji, počeo bih pripreme za udobnu penziju. Ovako stvarno ne znam šta da radim. Stvarno ne znam. I zato valjda i hodam. Trudim se da udahnem malo vazduha, a u stvari se davim i odumirem. Ovo je Beograd, grad koji kao crna rupa guta ljude, kuće, prošlost, sve. U njemu više ne postoji ni jedna konstanta, osim one da se đavol ovde jako dopada. U takvom gradu živimo mi i žive oni. I dok oni preuređuju stvari po svom istančanom ukusu, mi sedimo paralisani. Oni nemaju nikakve dileme, jer bez pogovora i bez upotrebe mozga služe svog gospodara. U isto vreme, mi nismo u stanju da odlučimo ko bi uopšte mogao da nas vodi i u kom pravcu. Ta neodlučnost možda i ne bi bila strašna, kad bi događaj oko nas imali normalne dimenzije, ovako ona može biti pogubna za ko zna koliko generacija unapred. Jer ovo što se događa u Beogradu i Jugoslaviji nije samo demonstracija političke moći i borbe da se mazne kinta. Ovo ovde je čist satanistički ritual. U njemu se žrtvuju 100.000 ljudi, a u zamenu za njihovu krv, monstrum dobija moć koja ga održava na vlasti. Dok se sve to dešava, većina ljudi ćuti. Deo njih se ponaša tako jer u svemu direktno učestvuje, a ostali ćute zato što valjda veruju da će ih zlomimo ići. Oni ne kapiraju da će se žrtve za ritual, kada prođu Bosna i Krajina, tražiti ovde. Tada im neće pomoći uverenje da je dobro ovako jer je drugima gore. Ritual će se naravno odvijati pod različitim imenima, ali će uvek biti krvav i trajeće dok god bude vlada onaj koji ga ovde izvodi. Kada razmišljam o tome kako dalje živeti, osjećam se čudno. Uprkos strahu i sve češćim napadima apatije ili čak očajanja, shvatam da čovjek mora da nastavi da se bori protiv ove vlasti na bilo koji način. Ono što me na to tera je iskunski poriv da se ljudsko biće, u Božije ime, suprotstavi zlu. Ono što kapiram kao jako loše, jeste činjenica da nas je svakim danom sve manje. Neki odlaze, a neki valjda gladni kinte i udobnijih života, prelaze na njihovu stranu. Vidim da su toliko zaslepljeni prilikom da se lepo prodaju, da ne žele da shvate ko ih kupuje. Ponekad se plašim da će nas uskoro biti tako malo, da ćemo svi stati u neki skrovit, udoban kamp, opasan bodljikovom žicom, odakle se nećemo vratiti. Tako će ovo najzad postati etnički čist grad mutanata i degenerika. A možda se ništa neće dogoditi. Možda će nas jednostavno pustiti da lajemo u svom malom getu, jer znaju da nikoga ne zanima to o čemu mi pričamo. Dok posmatram ovaj grad, ono što osjećam stalno se menja. Kada me obuzme strah, poželim da odem, a onda u sledećem trenutku pomislim da sam možda potreban ovde, jer neko mora da zapamti sve što se dešava. Postoje i trenuci kada želim da sve ovo prespavam, i da se probudim u nekom drugom vremenu. Jedina stvar koju uvek osjećam je da na mesto gde se šibaju Bog i đavo, čovjek mora da igra čisto. Mora da izabere stranu i da ide do kraja. Sebe kapiram kao nekoga ko je to davno uradio i moja jedina želja je da mi Bog pomogne da u ovom haosu sačuvam dušu.
to je ono za što se svakoga dana molim i samo se nadam da će me on u ovoj užasnoj buci čuti. Sad je pustinja, tu su živjeli ljudi, bezbroj sudbina. Bože, oprosti nam, pruži ruku i pomiluj nam. Moja mama.